Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog, posle dužeg vremena, posle letnje pauze. Nadam se da ste se odmorili lepo, spremili za školu, spremili za posao, spremili za fakultet koji niko ne ide, koji niko ne završava, samo se piju kafe, samo se pije, samo se izlazi u grad. Sve je super, znači sve je super, a sve manje pametnih ljudi. O čemu pričam danas? Danas pričamo o ljudima, tačnije momcima i curama, to više nisu ljudi, to su, tačnije još uvek nisu ljudi, to su adolescenti, to su tinejdžeri od 15-16 godina do 20, koji uzmu pare od tate i mame, i to ne neke pare, kao da kažeš neke veće pare, nego uzmu 100 dinara, 200, mnogo 200, uzmu 100 dinara, i onda sednu tako oko, koliko sad ima sati, oko 9 ujutru, sednu sa drugovima ili drugaricama u neki kafić. Sednu 9 ujutru i naruče jebenu tursku kafu od 50 dinara. Šta je ovo, Dom kafe, ja sam pijem, ali nije od 50 dinara, ovo je skuplje malo, ovo je 200 dinara, u Stingu može se kupiti 100 grama. Kako se zove? Naruče kafu jednu tursku i piju je od 9 ujutru do 3 popodne. Znači, oni piju onu kafu, ispijaju onu kafu, polako srču nešto ovo, ono, ja ne mogu da skapiram to, i naravno da onemogućavaju drugim ljudima da dođu da piju piće, koji već, jel te, hoće da srate, da potroše malo veći novac, tačnije da stave malo veći novac tom lokalu, nego se skupe njih 50, celo jedno odeljenje, i sad ovako, od njih 50, u stvari ne, preterao sam ga, od njih 20, u stvari, iz odeljenja, znači od njih 20, dvojica, ili dvoje, ili njih dve piju kafu, a ove druge samo gledaju ovako, ili kuckaju poruke na telefonu. I onda kao, ćao, šta ćeš da popiješ? Ništa, hvala, jedu samo kašičicu da mogu da grizam usput posle celo vreme. Znači, to je glavni problem, mislim, to nije problem, to se zove debilizam, to je, ne znam kako bih definisao to, znači, to je degeneracija neka. Ljudi nije generacija, nego degeneracija. Znači, od njih 20 ili 20 ili 20-torice, dvojica nešto piju, a ostali kradu net. Znači, bitno je da ja ukradem net, da ukradem bijam na Facebooku, da izbacim status, da bi izbacio sliku, mi pušteni sa lanca, sanjamo zlatne lance, ne pita je zašto ona voli kriminalce. A dečko nema pare za tursku kafu, o tome se radi, to je najveći problem, ali ljudi neće da shvate, tačnije, ti momci i devojke neće da shvate, nego se prave, ja sam neki kurac, a mislim ništa. Još jednom da kažem, znači, kome smetaju moje psovke u klipovima, može slobodno da produži na YouTube kanal Smuđe i ostalih ljudi koji su kulturni, u stvari nije kulturni, on je opušten. Znači, mogu da produže na druge neke kanale za edukaciju, kako promeniti bebama pelene. Znači, ko ne želi da sluša moju brutalnu iskrenost, taj ne mora da bude ovde. Kome se sviđa, znači, kao što ste mi do sad pružali podršku, znači, ja vam se zahvaljujem, do neba. Znači, da nije vas, ne bih ni skupio 1300 saba koliko sad imam. Tako da, to je neki glavni problem. Nadam se da ste shvatili. Ovo je čisto neki kratak vlog, čisto da znate i sami već o čemu se radi. Nebitno odakle ste, u vašem gradu ili mestu gde živite, uvek ima takvih izvora, da znate i sami. Kad prođu gradom i viri čačkalica, tačnije plastična kašičica, ona bela iz usta, kao krava, kad zvaće travu, pa kad je ostane malo. Tako da nije problem nikakav, to su super ljudi, to su budući biznismeni, milioneri, tako da bez problema. Hvala vam što ste gledali klip, sutra vas očekuje novi vlog, lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se sutra. Ćao!